I veliki pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Kao što vidite, igramo Clash Royale. E, ali ti ne možeš da snimaš. Pa nemaš aplikaciju za snimanje. Izvinite, ovaj moj brat mnogo dosadan, naporan, preteruje mnogo. Ja preteruje, dobro pešno. Da. Izvinite, zbog njega ignorišite ga i igramo. 2 do 2 bet. Njega ignorište. Pa ja snimam. Ne snimaš ti, tako da... Bambaja. E, igramo u 10. areni. A sada... nije pogodio. Why? E, sad ću ja da mogu na oba. Kakvi su to likovi, majke ti? Da vidimo. Ja čekam. Nešto ovo. Ima baby dragina. Ima goblin hat, ima valkiri, what the fuck, no ne ne ne. No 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 no. Evo ga, krenuo je. Eto, to, samo tako radi, samo tako radi. Tako, tako. Ti ne snimaš. Pa ne možeš da kažeš kad ne snimaš, nemaš aplikaciju za snimanje. Nemaš aplikaciju za snimanje i sada me pusti. Izvinite opet, zašto je moj brat. Ne može se kontroliše da ćuti, nema veze. Možemo, samo gledajte. To, idemo. Narode, nemoj da slušate mog brata. Ti ne snimaš. Pobjeda! Da vidimo što smo nam dobili u crown chestu. Da vidimo koji nam ode kovčak daju. Aj, silver chest. I evo ga trenutak koji smo dugo čekali. Crown chest. Da vidimo. Okej. 154 golda, 2 gamesa, 6 bombera, to nova karta, Valkiri. Pogledaj, Fićo, Valkiri. Šta mora Valkiri? Okej, nova karta, super. I to baš karta koju sam teo da imam. Umesto Valkiri ću staje umesto... Bombera jača na level 4. Opet izvinite zbog mog brata što viče. Dakle, videli ste. Izvinite, ali sada... Šta su dobili? Kuća goblina. Okej. Moj brat je dobio kartu koju ja nemam, ali ja sam dobio karte koje on... Ja imam. Koje on nema. Nema kuću goblina. A ti nemaš skeleton armiju? Pa, dobro. Kad? Izvinite opet zbog mog brata. I to bi bilo to što se tiče... I što to se tiče? I to bi bilo to što se tiče... Opet izvinite zbog mog brata. Ne mogu da ga smijem, ali sve kad završim ovaj video, prebiću ga. I to glatko. Doviđenja.